skidanje eger ventila i čišćenje. Ovako izgleda zaprljeni. Ima ovdje konektor koji treba se skine. Ovako izgleda zaprljeni. Veoma važno da se očisti ovo dobro, da bi klapna mogla da radi nesmetano. Skidanje eger ventila. 3 šrafa, malo su zavučeni.
ide Torex 30 šestuglavni. Možda mi dodaš desetku gidoru i šrafovi su tako zavučeni da su problematični, malo za skidanje, ali može se. Sad smo ga oslobodili. Sad je presao. Uspješno skinuto. Začepio je ceo. Vidi se kako je očišćen. Da li je neka čišćena? Mislim da nije nikad. Sad ćemo mi da ga očistimo.
čišćenje. Ovako izgleda kad je zapravljeno. Tvrdokorno naslage. Jako je bitno očistiti unutrašnji deo. Da nema ovako, da ne bude. Mora da bude čisto sve. Isto tako ovaj ovdje deo i deo ulazak u turbinu. Jako je bitno da je ovo očišćeno, da ne bude ovako. Znači mora dobro da se očisti. Isto tako ulazak, da bi to moglo sve da funkcioniše kako treba.
Ovako izgleda kad se očisti. Bude čisto. Klapna čista. Sa druge strane ne može 100%, ali to je to u principu. Eger ovako. 18% zapravljenost. Tako kaže majstor.